Dragi moji, dobro mi došli u naše i vaše uskršnje nedeljno popodne. Želim da čestitam najradosniji hrišćanski praznik odmah na početku svima vama koji slavite danas po julijanskom kalendaru i nadam se da ste sada na okupu sa svojom porodicom, sa svojim najmilijima oko uskršnje trpeze. Pripremili smo sjajne goste i teme, ali i lepu uskršnju trpezu. Idemo. Danas, kada smo se okupili oko uskršnje trpeze, želim da posebnu pažnju posvetimo mamama. Koliko je obaveza i odgovornosti na njima? Da li su mame srećne? Šta im nedostaje? Koliko su nam mame zaista važne i kako im to kao društvo pokazujemo? Jovana Ružičić, osnivač udruženja Centar za mame, koje postoji već 10 godina, je moja gošća u temi nedelje. Ako želite da naučite kako da koristite telo kao instrument, do 25. aprila traju prijave za učešće na radionicama i festivalu Novi Balkanski ritam. A danas ćete ovde kod nas u studiju videti performans i čuti neobičnu priču nastanka i opstanka sastava Alice in Wonderland koji čine Ana Vrbaški i Marko Dinjaški. Najradosniji hrišćanski praznik Uskrs slavimo uz tradicionalna jela domaće kuhinje restorana Romanija iz Surčina. Modna dizajnerka Suzana Perić je pre mesec i po dana na Paris Fashion Weeku prikazala kolekciju inspirisanu narom kao simbolom ljubavi i strasti. Sa Suzanom pričamo o uspehu, lepoti, zdravlju i estetici vremena u kome živimo. Udomili smo macu Rizo, koja je prošle nedelje bila u našem studiju, a kuca koju je trebalo danas da ugostimo, nažalost se razbolela, ali će Sandra Delić iz udruženja Veliko srce biti sa nama i vidjet ćete fotografije ljubimaca koji traže svoj dom. Rekla sam da ćemo danas posebnu pažnju posvetiti mamama i to s razlogom, a dobrodošlicu želim mojoj narednoj gošći, prvoj u današnjoj emisiji za temu nedelje, Jovana Ružičić koja je osnovala pre 10 godina Centar za mame sa nama na ovaj najradosniji hrišćanski praznik Uskrs. Srećen ti Uskrs prvo i hvala što si danas upravo sa nama. Hvala tebi, hvala na pozivu, srećen i tebi i svima koji danas slave. Ih, Jovana, odmah bih htela, napravila sam jedan uvod gde sam rekla da mamama danas poklanjamo posebnu pažnju. Zašto? Zato što pa mame su te koje nas okupljaju oko tog tradicionalnog nedeljnog ručka, mame su te koje spremaju Uskrs, koje zovu decu, okupljaju, jel tako, celu porodicu. Ti si pre 10 godina osnovala Centar za mame sa jednim posebnim ciljem i voljela bih da krenemo od samog početka. Dakle, o čemu si tada razmišljala i zašto si osnovala ovaj centar? Nekoliko stvari je uticalo na to da pokrenem Centar za mame. Centar sam pokrenula malo nakon što sam se u Srbiju vratila posle 11 godina prevedenih u Americi, željna da promenim svoju zemlju na bolje, željna da ta znanja, iskustva koje sam imala tamo stavim u službu svog naroda i da nešto dobro uradim za svoju zemlju. Mame sam izabrala kao ciljnu grupu iz nekoliko različitih razloga. Želela sam da se bavim jednom temom koja je od nacionalnog značaja, a to svakako materinstvo, roditeljstvo, a u krajnju ruku i natalitet koji dolazi kao rezultat toga jeste tema od nacionalnog značaja. Također sam želela da se bavim ovom temom kroz prizmu ženskih prava, jer mi se čini da nekako ženska prava i materinstvo u čitavom svetu se vrlo malo ukrštaju, a kod nas apsolutno gotovo da ne. A opet to je bio period kada su moje prve drugarice, moja kuma, još nekoliko drugarice iz osnovne i srednje škole postajale mame, vodile svoje trudnoće, dobijale otkaze kada ostanu u drugom stanju, dobijale otkaze posle porodiljskog, kada sam svima njima rekla, ali zašto ne uradite ovo, zašto ono, zašto ne ovo, zašto ne onako, sve su me uglavnom pogledali i rekli, ma da Jovana, nije ti to Amerika, što ti sada misliš da ovde možeš. I evo, već više od decenije Centar za mame dokazuje
Da, jeste da nije Amerika, ali možemo puno toga da uradimo. I u tom trenutku, dakle ti si preuzela inicijativu, u tom trenutku ti nisi bila mama. A ne, ne, nisam bila mama. A danas si mama dvoje dece. Danas sam mama Jevrema i Anđelije, jeste. Ali tada nisam bila, to je zaista jedan moj strateški plan da promenim da situacija za mame u Srbiji bude bolja, pa da onda ja postane mama. Šalu na stranu, ali nisam bila, ali jesam osjećala da je to tema kojom ja treba da se bavim i zaista, evo, već trudim se. I prava si osoba da te pitam kako su mame danas, da li su srećne, šta im nedostaje, da li su zadovoljne, da li imaju pomoć koja im je potrebna i u kući i oko građenja karijere, koliko je obaveza i odgovornosti danas na mamama? Ne znam, znaš, zavisi od kada da odgovaram na pitanje. Recimo, ako uporedim situaciju danas, kakva je bila kada je centar počeo sa radom pre više od 10 godina, mislim da je situacija što se, recimo, teme radnih prava, mi već 10 godina imamo besplatno pravno savjetovalište, javljaju nam se trudnice, porodilje koje ne znaju kako da ostvare svoja radna prava. Mislim da sa te strane je napravljen veliki napredak. Vrlo retko sada čujemo o nekim blanko otkazima, o nečemu što je pre 10 godina zaista bio neki standard. Nažalost, još uvijek čujemo... Gde su se žene plašile da odu na porodilje? Jeste, apsolutno. Od toga do toga da se vrlo često dešavalo da dobiju tokom porodiljskog otkaz. Dakle, takve priče mnogo ređe čujemo danas nego što smo ih čuli ranije, ali i dalje se dešava da ih sačekaju otkazi. Dakle, napravljen je neki korak, ali ima tu još puno posla. Tako da što se tih pravnih stvari tiče kojima se Centar za mame bavi, mogu da kažem da su danas mame za nijansicu bolje, ali da ima tu još i prostora za napredak. A što se svega ostalog tiče, pa mislim da su te promjene koje treba da se dese, a to su u suštini promjene u našem načinu razmišljanja, u našoj kulturi, u tome kako percipiramo ženu, šta je njena uloga i šta ona sve treba da uradi, da do takvih promjena jednostavno je potrebno više decenija, da ne kažem ponekad i po nekoliko stotina godina, da se u ljudi... Nemoj, molim te, nekoliko stotina godina. Znam, ali znaš, puno, mi smo sada mnogo bolje nego što su bile naše čukun-čukun bake. Ali se ja nadam da smo mi danas mnogo gore nego što će biti naše unuke i njihova deca i njihovi unučići. Dakle, proces... Mi smo u procesu koji vodi ka boljoj i većoj jednakosti, ali mislim da je to jedan više decenijski, da ne kažemo nekoliko stotina godina proces. Tako da nemam jednostavan odgovor kako su mame danas. Mame su i dobro, mame su i onako, mame su nekada loše, mame su puno toga. Ti si rekla u najavi da su mame te koje okupljaju porodicu, spremaju te ručkove. Mame su verovatno te koje su smislile šta će da se kuva i koje su otišle i nabavile, koje su verovatno i zaradile veći deo teh para koje je potrošen na tu hranu. Mame su verovatno te koje su očistile kuću. Mame su stonoge sto ručice. Ja bih volela da to ne bude zauvek tako, jer znamo da i tate isto mogu što i mame. Apsolutno, baš skoro sve. Dakle, ne mogu da rode, ne mogu da doje. Sve ostalo, zna i tata da ode u samoposlugu. E, to hoću da te pitam. Baveći se svim ovim 10 godina kroz Centar za mame, da li si primetila pomak u razmišljanju svih nas kao društva, pa na kraju krajeva upravo i očeva? Da li se nešto promenilo u tom odnosu? Pa jeste se promenilo. Mislim da... Jeste deo promjene dolazi iz načina razmišljanja, a deo promjene možda dolazi pre 10 ili 20 godina ekonomska situacija koja naravno da i dalje postoji napredak, razlog i volja da ona bude bolja. Ali pre 10-20 godina smo imali i sankcije i ratove i sve to. Trenutno se nalazimo u ipak jednoj ekonomsko stabilnijoj situaciji. Pa samim tim i te plate koje ljudi zarađuju su ipak... Malkice nisu kao kada su moji roditelji imali platu od 20 maraka za čitav mesec. Sećamo se svi mi koji imamo ovoliko godina tog vremena. Tako da mislim da je ta ekonomska ipak doza stabilnosti dovela do toga da i žene rade, da i žene imaju neke uslove, odnosno neke financije lične na koje mogu da se oslone, pa samim tim da je i to dovelo do te bolje rasprostranjenosti te rodne ravnopravnosti. Ali...
Mislim da ima još puno prostora za napredak. Brojna svetska istraživanja pokazuju da makako parovi bili ravnopravni pre nego što dođu deca. Kada deca dođu, oni se vrlo lako vrate u te tradicionalne obrasce ponašanja. Zvane mama će sve, a tata će da gostuje i da pomazi bebu. To je, nažalost, iskustvo koje i nije vrlo često... I onda mama uvek ispada loš policajac, a tata dobro, jel da? Pa naravno, tata dođe, poigra se 20 minuta, još donese neko kinder jaje, deca srećno, svi srećni, sve je fenomenalno. A mama mora sve do tada da uradi. Dakle, ima tu još... Ali je li to tako sada u svim porodicama? To me zanima. Imam utisak da, vjerojatno u manjem broju porodica, to i ne funkcioniše baš tako. Da, ipak, da sad ne kažemo da su sve tate u ovom okviru ponašanja. Da, ja mislim da jeste malkice bolje, ali... Pre nekoliko godina sam radila na nečemu, pokušavala sam da okupim neke super aktivne, super angažovane očeve oko sebe. Nešto sam organizovala. I ja se uglavnom družim sa visokoobrazovanim. Većina mojih drugarica su visokoobrazovane, njihovi partneri su visokoobrazovani, živim u Beogradu itd. itd. I shvatila sam, razmišljajući o svom krugu od nekih 20-30 parova, da su te tate koje sam smatrala, ja ovaj tata je super, ovaj tata je super, kada sam pomislila da li bi ja mislila da je on super mama, da je žensko i da radi sve to što radi, shvatila sam da te tate za koje sam smatrala da su fantastični ćalci i da su fenomenalni, da bi bili vrlo prosečne mame. Mislim da su naši standardi i očekivanja poprilično niski. Da kada tata odvede dete dva puta nedeljno u parkić, mi padamo u trans od sreće i kažem, kakav je to tata, dva puta ga je vodio u parkić. Da, nešto što bi trebalo da bude uobičajeno. A da li znaš nekog tatu koji je umjesto supruge otišao na porodiljsko, jer su se tako dogovorili, jer je njena plata bolja... Ja lično ne znam nekoliko, ne znam nikoga, ali znam da je kroz medije bilo nekoliko slučajeva. Ja mislim da smo mi još uvek od recimo 60.000 do 65.000 beba koje se rode na godišnjem nivou. Naravno nisu sve žene zaposlene od toga, ali ja mislim da je još uvek broj očeva koji uzima to porodinsko, odnosno negu, bolovanje radi nege deteta, da je to još uvek, mi pričamo o desetinama. A sad, pošto pričamo upravo o tom ekonomskom momentu i ti si rekla u jednom trenutku, verovatno je mama i zaradila za taj obrok, većinom to nije tako i ajde, ako uzmemo, složit ćeš se možda ili ne, imaš više podataka od mene, ali dosta je domaćinstava gde otac više zarađuje od majke, da li onda u tom slučaju ima i pravo na... to da kaže, pa sad ja eto zarađujem više, odgovornosti oko kuće deteta treba da budu više na tebi, da li se tako odgovornosti dele, i jako mi se dopada vaše istraživanje koje ste radili i kaže da li mame imaju pravo na svoj dinar i zašto ne, finansijska nezavisnost mama u Srbiji, pravo na svoj dinar. Zanimaju me i između ostalog rezultati ovog istraživanja. Mislim da puno od toga utiče na to zašto očevi, a ne u svakom slučaju, imaju neka veća primanja. Mislim da za početak žene u čitavom svetu ne za iste poslove su plaćene manje nego muškarci. Ne pričamo ovde samo i dalje. Ne pričamo ovde samo o sportistima, sportiskinjama koji su možda jedan od primera najveće različitosti koliko je. Ali pričam i o ljudima koji imaju neke obične poslove i dalje muškarci na tim običnim poslovima imaju veća primanja iako imaju isto iskustvo, isto znanje i istu poziciju obavljaju koju bi obavljala koleginica. Takođe ima i do toga da su muškarci hrabriji, da... Ovo je sad opet isto praksa iz čitavog sveta, ne samo kod nas. Kažu da se žene prijavljaju na poslove samo kada su sigurne da zadovoljavaju makar 95% kriterijuma. Za muškarce je ta brojka negde između 40 i 50. On će pogledati oglas i reći ovo znam, ovo ne znam, ovo znam, ovo ću naučiti, ovo prijavi se, dobije bolje plaćen posao i eto njega. Tako da to su neki spoljni faktori koji utiču na to. Mislim da svaka porodica treba da napravi ono što dogovor koji važi za nju. Ovo naše istraživanje je pokazalo da, recimo, anketu je popunilo oko 2.500 mama iz čitave zemlje. Ono što je, recimo, na ovu temu baš bilo jako interesantno je da u velikom broju slučajeva partneri jesu imali veće primanje nego one,
Ali kada smo uporedili o nivoju obrazovanja, više je visokoobrazovanih mama nego visokoobrazovanih tata. Što je poprilično nesjajan rezultat jer imate više obrazovane žene koje zarađuju manje nego njihovi manje obrazovani partneri. Istraživanje je također pokazalo puno toga zanimljivog. Proučavali smo također da li u Srbiji postoji nešto što se zove ekonomsko nasilje. Ekonomsko nasilje je zapravo vrsta psihološkog nasilja koja ženi najčešće onemogućava da radi, da se dalje edukuje, da promeni svoju finansijsku situaciju gde muškarci često zadržavaju, ne dele novac, ne daju novac za kuću, gde ona tu mora da se snalazi, a opet ne može da radi i tako dalje i tako dalje. I sve to zbog obaveza oko kuće i deteta. Pa jeste i to, ali to je zapravo jedna vrsta psihološke kontrole gde nećeš imati novca, pa ću te kroz novac kontrolisati. I želili smo da saznamo koliko toga... Zašto domaćice ne bi imale naknadu? Pa sad, to je pitanje na koje ja nemam odgovor. Mislim, mi se kao udruženje ne zalažemo da svaka žena ima platu samo zato što je mama. Meni lično, to nije ideja za koju ja mislim da je fantastična. Ali recimo ja znam za primer porodice u Nemačkoj gde su oni seli i izračunali. Ako bi mama radila, ona je naravno pristala na to nakon te njihove računice. Ako bi mama radila, oni bi morali da plate to, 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 to i to. Izračunali su da ona ne može toliko da zaradi, a njoj je bilo zadovoljstvo da bude u kući, da odgaje decu, dakle da bude domaćica i da radi brojne poslove za koje bi trebalo platiti nekog drugog da ih radi. Jeste, i za to što si sada rekla, zapravo postoji naučni termin, na engleskom se zove mom penalty, ili kazna za mame. Sada znam da nama to ovako može da zvuči šta je zapravo kazna za mame, ali ja zaista jako puno čitam i puno, trudim se puno toga da razumem, nešto uspem, nešto onako, ali zapravo je to što si podelila vrlo čest primer, pogotovo u zapadnim zemljama gde stvari kao što su vrtić i tako ti troškovi koštaju mnogo više nego što koštaju recimo ovde u Beogradu. Evo ja imam kumove, oboje doktori nauka, žive u Americi, koji su jedova izgurali prve tri godine kada je najskuplji vrtić detetovo, sad je već drugačiji i tako dalje i tako dalje. I opet je ko o čemu ja o istraživanjima, ali rađeno je neko istraživanje u Americi pre nekoliko godina gde se nalaze žene koje su završile MBA, dakle to je business master na Harvardu. Taj program je jedan od najboljih u svetu. I rađeno je istraživanje gde su žene što se tiče prihoda nakon završene škole. 5 godina pošto su završile magistrature iz biznisa, žene sa Harvarda su zarađivale vrlo slične cifre kao i njihove muškarci kolege. 10 godina kasnije su njihovi prihodi bili više nego upola manji. Šta se dešava 10 godina kasnije? One su postale mame. To se dešava. To je taj mom penalty o kome pričam. Dakle, to se dešava i na zapadu. To se dešava i na zapadu. Mislim da svaka porodica treba da izabere šta je za njih dobro. Nema jednog rešenja. Meni je nešto super, tebi možda nije, tebi će nešto drugo biti, a koleginici neće biti, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je bitno da se o tome priča i da se to razmatra. Ali veliki broj puta i u Srbiji i u čitavom svetu, kada žena napravi nekoliko godina pauze, radi odgoja deteta, jako je teško vratiti se, jako je teško vratiti se odande, čak odakle ste krenuli nekoliko godina kasnije, nekoliko godina ranije. I zato Centar za mame, na ovu temu mi se zalažemo da nalazimo načine da žene nastave da rade. Možda u prvih par godina neka to bude fleksibilno, na par sati umjesto puno radno vrijeme. Mi bismo želeli da podrška ide ka radu, jer mislimo da je to dobro za sve. Dobro je za mamu da radi. Ona to dete će da izraste. Od čega će ona jednog dana... Ali za to je potrebna podrška i porodice, odnosno partnera, a onda i društva, odnosno sistema. Apsolutno, apsolutno. Da li je to ono zašto se Centar za mame sve vreme zalaže i zašto se vi trenutno zalažete? Koji su to gorući problemi koje pokušavate sada da rešite? Mi se apsolutno zalažemo za stimulisanje rada. To je dobro za sve.
Dobro je da deca rastu u porodicama gde roditelji rade, dobro je da mama radi, da se osjeća da na neki način doprinosi, dobro je za njenu finansijsko zdravlje do kraja života, ona treba da ima neku penziju, šta će da radi kada dete krene da ide u školu i kada više nije toliko potrebna, dobro je za ravnopravnost polova, dobro je apsolutno za sve da žena radi. Ako postoji način, bilo bi sjajno da ne mora baš da se brati u punom kapacitetu 40 plus sati u tim ranim godinama. Dakle, mi se za to zalažemo. Ali nije dobro, možda i reći domaćicama koje nas sada gledaju, nije dobro ni da se domaćice osjećaju kao niža bića, a čine toliko toga i za svoju porodicu i decu i suprugu. Domaćice su, ja im skidam kapu, zaista treba to moći, treba to znati, treba to hteti. Nije to laka stvar. Što se naših nekih prioriteta tiče, mi imamo dve teme koje će nam negde biti naredne. Jedna je tema kojom se bavimo već 10 godina, to je bolji tretman u porodilištima. Porodilišta ima puno prostora za napredak, smatramo da porođaj treba da bude dostojanstven, da treba da budu uslovi, pogotovo što se tiče tretmana prema ženama. Ne pričamo ovde čak ni o zidovima, ni o hrani, pričamo baš o tretmanu. Mi se već godinama zalažemo da to bude bolje, nadamo se o odnosu jeste. Druga stvar koja je izašla iz ovog našeg istraživanja, mi smo proučavali kakvi su odnosi u partnerskim odnosima što se podele novca tiče, ali smo proučavali i kako se osjećaju, kako se snalaze mame koje samostalno obavljaju roditeljsku dužnost i došli do nekih katastrofalnih brojki, da oko 50% očeva više ne plaća alimentaciju, od ovih koji plaćaju da plaća neredovno, da je ta alimentacija vrlo često toliko mala da žene moraju da imaju po nekoliko poslova. Mi ćemo se u narednom periodu zalagati za postavljanje državnog alimentacijonog fonda. Država je uredila sve što se zakona tiče. Problem je kako te zakone sprovesti i da li jedna mama ima snage, znanja, novca, vremena da se izbori za svoje prava. Smatramo da ako bi tu naplatu država preuzela na sebe, kao što je u brojnim drugim državama uspešno uspela, da bismo samim tim podržali i bolje, da bi tada uslovi, odnosno uslovi života samohranih roditelja i očeva i majke bili bolji. I da budemo radosni, da se radujemo svake sledeće godine na najradosniji hrišćanski praznik Uskrs i da kažemo, evo, bolji je položaj mama nego prethodne godine, da ne prođu stotine godine, kao što je rekla Jovana, izvoli, posluži se. Hvala. Da se kucnemo, red je. Važi. A onima koji nas slušaju i gledaju, srećan praznik i nadam se da ga provode sa porodicom. Tako je, ja se nadam. Hristos vaskrse. Vaistino vaskrse. Pobedila si. Hvala mnogo. Jovana Ružičić iz Centra za mame je bila sa nama i nadam se da vam je ova priča bila i topla, ali i poučna. Nadam se da ste uživali u ovome što ste čuli i videli i zadovoljstvo mi je da vam predstavim Alice in Wonderland. Ana Vrbaški i Marko Dinjaški, dobro mi došli u nedeljno popodne i baš na današnji dan na najradosniji hrišćanski praznik Uskrs. Bolje vas našli. Mi smo to u horu, jel? I jako mi je drago, Ana, što si obukla crvenu haljinu, ti si naša čuvarkuća danas. Jel tako? Jel si to namerno obukla? Pa... Crvena haljina je nešto što na svakoj ženi izgleda fantastično, tako da sam se potrudila da za ovaj poseban dan izgledam tako istaknuto. I izgledaš, prava si Alice. Hajde ovako, želim prvo da upoznam gledaoce sa vama. Alice in Wonderland, dakle, sastav dvojac koji se bavi telesnom muzikom, nešto sasvim drugačije na našim prostorima. Sigurna sam da su mnogi već imali prilike da vas vide, ali ovde u nedeljnom popodnevu upoznaće vas na jedan drugi način. Kako je uopšte nastao vaš sastav? Nastao je tako što smo u stvari i privatno počeli da budemo zajedno, pa smo onda i profesionalno nastavili da budemo zajedno u stvari. U stvari nastao je
tokom nekog sastava u kom smo bili nas dvoje, pre toga. Dobro, to mi se sviđa, sastav obojte je prerastao u sastav onaj, pa sada imamo prilike da uživamo u onome što vi radite. Telesna muzika nije, kako da kažem, mnogima bliska i onda mi to sad možemo da zamišljamo, ali je sasvim drugačije kada vas gledamo i slušamo. Kako ste se uopšte zainteresovali za ovaj vid umetnosti? Pa ja mislim da je bliska svima telesna muzika, samo je ne koriste. I to je jedino što nas odvaja od telesne muzike. U stvari je koristimo kada smo mali, sva deca tapšu, rade tapšalice, brojalice i tako dalje, i onda posle toga se to nekako izgubi i smatra se da je muzika samo ono što se proizvodi instrumentima ili pevanje, kao strogo pevanje, i onda zaboravimo u stvari da je telesna muzika nešto što nam je najbliže i nešto što nam je najjednostavnije da proizvodimo muziku. I kako je to krenulo kod vas i otkuda Alice in Wonder Band? Priča je vrlo duga, ali skratit ćemo je što više možemo. Mi smo počeli kao klasičan bend, ja sam svirala klavijaturu i pevala, Marko je svirao didžeridu i svirao je različite udaraljke i bubnjeve, čak i indijsku tablu. I Alice in Wonder Band je u stvari jedan eksperiment sa različitim ljudima koji su nam dolazili i svirali sa nama free sessione. I onda smo mi u stvari stvarali potpuno neodredljivu žanrovski muziku i možda je to nešto što nas u stvari i dalje nekako određuje, jer se bavimo world muzikom, ali taj world muzik u sebi u stvari spaja i tradicionalnu muziku, i jazz, i blues, i rock, i pop, i elektro, i svašta nešto. A poenta jeste u stvari da je nas interesovala muzika. Pa nas isto tako interesovala i umetnost, što šire moguće, u smislu da nam je bilo jako komplikovano što smo zarobljeni iza instrumenata i što ne možemo da se krećemo. Jer smo se pre toga bavili i fizičkim teatrom i pokretom na sceni i onda smo hteli sve to nekako da objedinimo. I ja sam imala veliku sreću da sam učestvovala u jednoj radionici telesne muzike koju je držao Simone Belece na nekom evropskom projektu u Varšavi sam bila. I posle toga u stvari sam shvatila kako je to fantastičan način da mi u stvari spojimo sve ono što nas interesuje i onda smo počeli da istražujemo. Marko je počeo da istražuje što se tiče telesnih perkusija i svih tih aranžmana bubnjarskih i udaračkih koji mogu da se prenesu na telo, a ja sam se potrudila da napravim aranžmane glasovne koji će u stvari stvoriti ne samo melodiju nego i harmoniju i da na taj način u stvari nas dvoje budemo ceo jedan orkestar. Marko, a ime sastava nastaje kako? Ime sastava nastaje u šumi. Alice in Wonder Band je nastao u stvari kad smo se mi preselili na Stražilovo i taj okoliš i uopšte naša kuća je bila neka rupa u koju smo mi uskočili kao Alisa u čudesnom bendu i nastala je ta magija. Sjajno. Ja sam rekla u najavi emisije da će svi oni koji su zainteresovani za telesnu muziku imati prilike da se prijave i na vaše radionice, ali i da učestvuju na drugom po redu festivalu, je li tako, koji će biti u avgustu, sada ćete vi reći detalje, i prijave su moguće do 25. aprila. Pa u stvari prijave će biti moguće i posle toga, ali do 25. aprila su promotivne cene. U pitanju su paketi radionica sa smeštajem ili bez smeštaja, sve to može da se pronađe na platformi Dobri Dabar ili na našem sajtu aliceinwonderland.com ili na telo kao instrument stranici i tako dalje, ima na nas na svim društvenim mrežama i svugde to možete pronaći. U pitanju je festival koji je pre svega edukativnog karaktera, jer nam dolaze sjajni muzičari, Ben Schitz iz Hamburga, Ana Ljombart iz Barcelone, Max Polak iz Njujorka i gost iznenađenja Elena Hristova iz Skoplja, koja dolazi sa delom svog benda Baklava, i svi oni zajedno sa nama će otvoriti festival na koncertu 25. augusta uveče. A oni su i predavači, nisu samo muzičari. Da, festival se zove Novi balkanski ritam, u Sremskim Karlovcima je drugi po redu, je li tako? I šta obećavate učesnicima? Zašto da dođe da se prijavi? Zašto da dođe, da. Telesna muzika uopšte je umetnost za sve.
Ne morate da budete u muzičkoj školi od pete godine, ne morate da vežbate violinu, ne morate da se... Poenta je u tome da je telesna muzika nešto što je zanimljivo jednako amaterima, a i profesionalcima, jer sem što radimo na muzičkim sposobnostima, mi istražujemo svoje sopstvene granice. A osim toga radimo u jednom divnom okruženju u kojem imamo priliku da se razvijamo zbog toga što je to sigurno okruženje, pa samim tim onda možemo i da pređemo svoje granice. Potrebna je velika koncentracija, pažnja, a osim toga je to i velika, vrlo je zabavno, mislim, raditi na ove radionicama. Dakle, dobra zabava. Jeste. To je ono što će učesnici da dobiju. Jeste. I dobit će taj turistički ambijent Sremskih Karlovaca, znači koji je predivan, negde, da. Jeste, gde može dobro da se pojede, da se popije i da se provoza Dunavom. Jeste. Tako je, i da se malo prošeta po Fruškoj gori. I da se šeta. I radit ćemo uglavnom na nekom muzičkom materijalu koje je world music, to jest ta tradicionalna muzika, ali ne samo tradicionalna muzika sa Balkana, nego takođe iz Severne i Južne Amerike, iz Afrike, afrokubanska muzika, na primjer Max Polak je tu, koji nam dolazi iz Njujorka, je tu majstor za tu vrstu muzike i kao predavač i kao izvođač. Ana Ljombart je step plesačica, što nije uobičajeno kod nas, tako da svi oni koji žele da rade na svojim profesionalnim sposobnostima, muzičari, glumci i drugi izvođači, ali takođe i svi oni koji veze nemaju koji su samo zainteresovani za muziku i da nešto nauče o tom. Žele samo da nauče nešto u stvari o sebi kroz neko umetničko istraživanje. Mogu da dođu, svi su dobrodošli, uopšte nemamo problema sa time da nam dolaze totalni amateri koji nikad u životu nisu ništa uradili. E, to je sjajno i to je uvek zanimljivo videti. I zanimljiv experience za sve, i za vas i za njih. Pre nego što vidimo vaš performans, još jedno pitanje. Vaš prvi debi album Rika Taka je izašao sad nedavno, a prepoznali su vas prvo zapravo u inostranstvu. To je ono što je zanimljivo. Jeste, da. CPL Music, CPL Music iz Nemačke nas je prepoznao i on je izdavač našeg prvenca balkanske muzike, Rika Taka New Balkan Ritam. Imali smo dosta nastupa od momenta kad je izdat pa do sada, to je od prošle godine krajem novembra pa evo do sada, a imat ćemo i u Beogradu na Dorćov placu 19. aprila nastup, tako da Beograđani mogu da... A i radionicu. E pa to je za tri dana, da. Tako da je to spojeno, znači radionica i koncert, i pozivamo slobodno roditelje da dođu sa decom, jer i deca također mogu da se oprobaju sa njima na radionici, a i koncert je jako zanimljiv za decu, jer telesna muzika je umetno zajedno i samim tim ona stvara zajednicu gde god da se nađemo na svakom našem koncertu, u stvari mi stvorimo zajednicu. Sjajno. Poslužite se jajima pre nego što vidimo vaš performans i ajde, možete vidjeti zanimljivo u stvari da se vas dvoje kucate između sebe. Crveno je Čuvarković. Dobro. Može, može, kako da ne. Može, može, sva jaja u korpi su na raspolaganju. Imamo živu Čuvarkuću, pa ne moramo da čujemo jaja. Ja nekako mislim da znam. Ja? Dobro. Ne mogu da verujem! Plavo jaje, pedilo crveno. Dobro, ajmo još jedno. E, sad možete jedan, jedan, pa vi ste ravnopravni, to je najlepše. Najlepša poruka, budite ravnopravni u kući i to će biti sve okej. Izvolite. Hvala najlepše. Ruse kose, curo imaš, hajde se kose.
Dragi moji, obećala sam na početku jednu bogatu uskršnju trpezu i evo nas u našoj kuhinji, a sa nama je danas restoran Romanija, restoran tradicionalne domaće kuhinje i zadovoljstvo mi je da pozdravim i predstavim Predraga Đurđevića kuvara, dobro mi došao, i Rajka Janjić, pomoćnik kuvara. Nas da ćemo zajedno da pomažemo Predragu ako mu bude potrebna pomoć. Dobro mi došli i srećan vam Uskrs. Hvala, bolje vas našli. Sad, pre nego što mi predstavimo sve ovo što ste vi nama ovde doneli, prvo, Rajka, kažite vi nama koliko postoji dugo restoran Romanija koji se nalazi u Surčinu. Jeste, restoran Romanija se nalazi u Surčinu, postoji 10 godina, naš restoran radi 10 godina. I već ste lagano prešli jednu deceniju i lagano ulazite u tradiciju. Restoran domaće tradicionalne kuhinje, šta sve podrazumeva? Prvo ovo nam predstavite šta ste doneli za današnju uskršnju trpezu, za uskršnji ručak. Jer nas oko ručka upravo sada i gledaju svi oni koji su u domovima i proslavljaju najradosniji hrišćanski praznik Uskrs sa svojim porodicama. Jeste. Prvo bih željela da pozdravim vas u studiju i vaše gledaoce i da vam čestitam Vaskrs sa našim tradicionalnim pozdravom Hristos Vaskrse. Vaistino Vaskrse, Rajka, hvala. Takođe srećan Uskrs i ono što želimo to je ljubav, mir, sloga i zdravlje u svim domovima. Doneli ste nam i uskršnja jaja, posebno ofarbana, čini mi se. Da, jaja su farbana u bojama, u ljusci od luka, recimo ovo jaje, ljusci od luka. Ja ću da izaberem ovo, malo. Ovo je, to je jaje šarano sa voskom, isto na tradicionalni način, šara se sa voskom koji je rastopljen, otopljen i sa onom šaralicom ili može i pero, pa se u svijeću zagrijava, pa se crta razno razni listići, cvjetići, ko šta želi. I onda se to farba u razne boje. Prvo se ofarba crveno jaje, to je čuverkuća koje se stavlja ispod ikone. I ono stoji godinu dana, a staro se jaje povlači. A stavljamo novo crveno jaje. I danas se kucamo jajima. Ajde, možda da krenemo od toga. Može. Ali uzeli ste mi moje jaje, ja ću ipak ovo. Dobro, dobro. Dobro, ajde, Predraže, izvoli ti i Rajka. Da vidimo ko će da pobedi. A ja ću ovo. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Rajka, pobedila sam, ajmo, možeš. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. 1-1. Da. Evo, ostaje ovo. Ko je? Moraš malo jači. Ja sam izgubio. Eto, dobro. Rajka i ja 1-1, ovde izgubio Predrag, ja sam na dobitku. Neka bude tako. Premda nije u redu prema gostima. Evo, neka ste vas dvoje pobedili zajedno. Dobro, dobro. Rajka, šta ste nam ovde sve doneli? Ovako, mi smo donijeli pečenje.
koje se peče u našem restoranu Romanija. Imamo jagnjetina. Jagnjeće i praseće pečenje. Imamo kiflice. Domaće kiflice. Domaće kiflice. Ruska salata je tu. Pa kako iz Srema, najlepše domaće kiflice. Da, najlepše. Punjena paprika, sarma. Zatim imate ovaj, ovdje ima pileća salata sa susamom. Ta sva jela se nalaze u našem cateringu Romanija. Dakle, imate i catering, imate restoran a la carte. I restoran a la carte, jeste. Da, ovo je sve u cateringu. Ovo su tradicionalni specialiteti koji su dobrodošli na uskršnju trpezu. Jeste, i to će, da, to je na uskršnju trpezu. Nama Predrag počinje, evo dok mi pričamo, da priprema zapravo ovu rolovanu plećku, je li tako? Tako je, tako je. Kome, ko se zasjeti u pečenje roštilja? Može malo i rolovane plečke. Inače, može da se roluje i mi ćemo danas rolovati svinjsku plečku. Inače, može i teleće rebra, može teleće plečke, isto tako. Sad, mi da... Čekaj, ali kaže nam od početka, ono kad dođemo kod mesara, kako da mu tražimo ovaj pravi komad mesa za to? Pa, zna se šta je, kad je meso crveno, kad je sveže, kad jednostavno vidi se po boji odmah da li meso... Ali kažemo, treba nam za rolovanje plečka ili teleća ili svinjska, jel? Pa da, kažete, plečke za rolovanje, svaki mesar, bar naš u Romaniji će uvijek da vam da onu pravu stvar. Pa dobro. Tako da, ovaj... Ali inače plečka roluje se na više načina, to jest može da se stavlja u nju i da se šta god ko poželi, znači mi ćemo danas da je punimo s kačkavaljem i slaninom i dimljenim vratom i stavit ćemo malo i povrće šargarepa, kiseli krastavac. Da, i šargarepa vidim da lepo izgleda zapravo kada se posle preseče. Da, to je taj kao presek da to sve bude ovaj... Hoćete da krene? Da, naravno, naravno. Šta vi kažete? Šta se još nalazi dok nam Predrag sprema ovu rolovanu plećku koju ovdje vidimo kako lepo izgleda kada je gotova? I to je zapravo negdje, servira se i kao hladno predjelo. Da, ali to, to rolovana plećka se može u našem cateringu Romanija da poruči. Dakle, su bi sva ta jela, dok tretimo pečenje jagnjeće praseće, to ima u jela kart. Ali druga jela su u catering Romanija. Mi imamo mnogo vrsta jela. I po čemu bi se, recimo, restoran Romanija izdvajao kao restoran tradicionalne kuhinje? Šta biste vi rekli, koji je vaš najbolji specijalitet? Pa mi imamo pečenje jagnjeće i praseće, sač, teleći i jagnjeći. Po tome se možda izdvajamo, što je stvarno kvalitetno i dobro. I sva ostala jela. Mi imamo i tradicionalna jela, imamo i ova moderna sad jela. Razne paste. Dobro. Razne paste. To je malo i do podneblja, ko kako voli. Mi smo tamo u onom kraju da se jede najviše meso, pečenje, roštilje, znači. Pa je, gotova jela, roštilje. Ali i testa Srem je. Pa dobro, jeste poznat, da. Zato su tu rajke kiflice. Tu su domaće kiflice koje stvarno izgledaju fantastično. Ima i tu kiflice. Pravimo pogačice s tvarcima, mjesimo sami hljebne tu. Hljeb, pogačice, proje, to se svaki dan u Romaniji. Jel ti treba pomoć neka? Ne, ja sučko da ona završi pa da... Ne, samo ti slobodno i objasni, da, šta ćeš sada da radiš? Pa, plečka se prvo razvuče, znači, obradi se malo s nožem, istuca se sa tučkom i onda krećemo redom da stavljamo. Prvo ide senf, premaže se plečka, cijela plečka, ovako se... Premaže senfom, rajka pomaže ako nešto treba. Pa rajka. Ajde. Čekaj rajka. Sad. Pa ćemo onda. Ali je nezgodno. Zato nam je malo manja daska. Nismo predvidjeli da će veliki komad mesa da bude, ali... Dobro. Ali ovaj... I zašto se premazuje senfom? Pa senf... Inače ide. Kao to je... Senf ide u svaki mogući... Mislim, samo zbog ukusa ili ipak ima neku... Pa i zbog ukusa, ali sigurno i zbog sočnosti mesa. Steo da kažem, senf u sebi sadrži dosta tih stvari koje prijaju mesu dok se peče, da ne izgubi dosta svoje tečnosti, one što se kaže, da uvijek soft one. Da bude sočna. Sočna, bravo. Posolimo
Dobro, to onako, odokativnom metodom. Pa, da, otprilike. Ja onako svojim prstima znam otprilike koliko čega. Neka, neka, tako i Jamie Oliver. Ja se sećam, moja nana, kad god sam je pitala za neki recept, ona kaže, pa onako, uzmeš malo među prste, pa... Pa da, ona, svako, otprilike, pa, moji prsti su malo veći, pa... Pa koliko ide, dve, pa onako, malo ovoga, malo... Prstokat. Pa da, malo vegete, bibera. Dobro, znači so, vegeta, biber, da, standardni začini, ništa ne stavljamo, stavit ćemo eto toga, samo što ćemo da, da stavimo kisele krastavce koje smo već, ja sam to već pripremio, isekao sam na polovine, dobro, poređamo njih, jedan red ovako, gledamo što više da zahvatimo, da bude ovako, šargrepu ćemo staviti u sredinu, da bi to bilo malo šareno, kao što... Evo, ako stavit ćemo... Da, kao što vidimo ovde, kada je gotovo. Da, i evo, još jedan red krastavaca ovde. A gde ide slanina? Malo sam požurila, dobro. A, nisi požurila, nisi. Nego sad ćemo slaninu da stavimo. Dobro. A, dobro sam te podsjetila. Slaninu. Dobro, može znači i tako. Isečeno na šnite. Sad... Šta biramo, pančetu ili nije važno? Pa, pančeta je dobra stvar, svakako. Slanina... Kvalitetnu slaninu u svakom slučaju. Tako je, tako je, što kvalitetnije. U suštini sve, da biste jeli kako treba, onda mora sve da bude kvalitetno. Jedan sastavio kako ne valje, to kvari ukus. Pa da, kaže, evo ovde je dobra kobasica. Pa kako vam je tako dobra kobasica? Pa uzmeš kvalitetan komad mesa i bude dobra kobasica. Normalno, normalno. Dobro, i sada se to, kada se poslaže, lagano roluje, jel da? Tako je, sad ćete da vidite. Jel to sad umeće ili? Pa, boga mi, morate imati malo... Malo smisla. Tako je. Evo ga kačkavalj. Moramo i paziti da to bude tanko, da bi mogla posle da plećka uđe u... Ovdje sve toliko miriše, ja sam ogladnela, a verujem da u ovom trenutku gledalci već ručaju i sede za svojom uskršnjom trpezom, ali vidite šta mi ovdje sve imamo, izdržat ćemo još malo pa ćemo i mi da se gostimo ovdje. Evo ovako, to bi trebalo da je to, još stavimo 3-4 parčeta vrata, suvog isto, dimljenog. Jao, pa ovo je stvarno... Specijalitet. Rajka, dosta. A jel sve to sada što stavljaš tu ima i u ovim komadima? Sve to tako izgleda. Dobro, da, ne vidim ove... I sad bi ja to trebao polako da krenem da rolujem. Ajde da vidimo. Nemoj da imaš tremu od kamere sad da ti ne uhvatim. Ne, znači kako i nije da nemam neku tremu, nego... Kao da si u svojoj kuhinji restorana Romanija. Pa samo to. E, tako. E, sad Rajka pomaži. Daj, kad je ti tu u stranu. E, pa da. Što je ti? Evo ga. Gledaj. Evo ga. Prevuci malo ovako. To. Evo ga. Bravo. Svaka čast. I onda se tu zatvore krajevi, je li tako? Dobro. E, pa za to imamo jednu, što se kaže... Spravu. Spravu. To je cev u koju... Prvo nauljimo, stavimo ulje u nju da bi mogla lakše da prođe meso i onda ga stavljamo u mrežicu. I onda se peče u mrežici? Tako je. Ne znam, hoćeš sad smestiti ili samo ti pokazati? Sad ću, samo treba malo da... Dobro, da vidimo i to kako izgleda. Ok. Ovo možete bilo koju cijel, samo naravno da je čisto, da je sređena. Ovo je neki tradicionalni način, tamo kod nas u našem kraju, uglavnom ovako roluju plečko, ovako je stavljaju u mrežicu. Sad neko je vezuje kanapom, neko, ali uglavnom, evo. Dobro, gde nađemo tu mrežicu? Pa mrežice su nalazi u svakom mogući prodavnici, da gledam, to je. E, i ovu plečku bi sada trebalo, čekaj smo ovdje. Dobro. I plečke se stavlja u ovo, ovako, polako. Čekaj, nemoj se ne otvori, pusti. Evo ga. I polako meso izlazi. Čekaj.
Dobar izum. Ne znam, mislim, deluje mi lagano, ne znam da li jeste. Pa i jeste lagano, samo sad malo i pred kamerama i to sve, pa ima i treme i sve. Ne, ne, tebi to ide super, nego ja sad razmišljam, ako bih ja to kod kuće sama radila, meni deluje da bih mogla. Mogla bi, jednostavno. Pa jednostavno je kuvanje, samo treba imati malo mašte i osjećaj. Pa dobro, to je tačno. Ništa više. Dobro, znači, ovo nam je gotovo pripremljena plećka, rolovana za pečenje. I koliko se peče u rerni? Peče se na 250 stepeni. Prvo je privežemo kraj, naravno, zategnemo da ne može da meso izađe napolje. I peče se na 250 stepeni 2,5 sata. Nju ćemo da stavimo i u foliju, naravno, mora se malo i u foliji peći. I onda skidamo foliju posle 2,5 sata i pečemo još pola sata na 200 stepeni. Toliko dugo? Da. Znači, ukupno 3 sata. Da bi bila mekra po ovoj, a komad mesa, pogledajte ovdje ima. Da, da, da. Baš, baš. 3 sata je ukupno pečenje za rolovanu pečku. Tako je. I onda, u stvari, ona može da se služi i kao toplo predjelo i kao hladno predjelo, ili tako? Može. Mislim, i kao glavno jelo, ne? I kao glavno jelo, generalno. Da, nego može i toplo i hladno, da. Generalno, ovo je baš kalorično jelo, ima i krčkavalje i slanine i svega, tako da... Pa da, uz to ne treba ništa, samo malo salate, da. Ovo možete da nađete kod nas i u mesarama Romanije, možete i u restoranu Romanije da naručite, u catering. Mi imamo... U a la kartu nema, samo u catering. Pa dobro, znate kako ono, ima i dosta tu, mislim, generalno restoran je za sve, i za mlađe, za starije, od pasta do pečenja, imamo i svašta nešto sačeve, tako da... I to je sve ono što je tradicionalno i što svi vole. Tako je. Mnogo vam hvala što ste nam priredili ovakvu uskršnju trpezu i što ste danas Uskrs proslavili sa nama. Danas ne radi restoran Romanija, ali od sutra ste već na svojim radnim mestima, tako, i čekate vaše goste. Jeste, hvala i vama. Mnogo hvala i naučila sam, ja bih rekla da pravim, sada gledajući Predraže tebe, ovu rolovanu plećku. Idemo i mi malo da se poslušamo. Poslužimo i vama, dragi gledaoci, prijatan ručak želimo. Današnji recept: svinjska plećka 2 kg, suva slanina 150 g, suvi svinjski vrat 80 g, kačkavalj 200 g, senf 50 g, kiseli krastavčići 80 g, dve šargarepe, prstohvat začina C, prstohvat soli i malo bibera. A o zdravlju, lepoti i uspehu, ali i estetici današnjeg vremena, danas razgovaram sa dragom Suzanom Perić, modnom dizajnerkom, koja se pre oko mesec dana vratila iz Pariza, gde je imala prilike da sa svojom kolekcijom, inspirisanom narom, kako je rekla, simbolom ljubavi i strasti, otvori Paris Fashion Week. Pa nije mala stvar. Dobro mi došla i srećan ti Uskrs. Ja, hvala i tebi takođe i svim našim gledalcima. Srećan Uskrs i ovaj divan praznik. Evo, ja sam u uskršnjem izdanju. Apsolutno sijaš, a posle ćemo ovde, ja već vidim jaje za tebe, to ćemo posle. I ja sam ga izabrala. Zanima me prvo, Suzana, koliki je zapravo, kolika je strast i uzbuđenje za tebe bilo i koliki uspeh otvoriti nedelju mode u Parizu. Ja mislim da je to nešto o čemu svaki modni dizajner sanja. Da, pa jeste, baš reč da izvučemo u strast, to je tačno, baš onako prava strast me i vodila i uopšte nisam bila svesna. Ono, najavljivali smo Serbian Fashion Week i pričali smo o tome u jutarnjem programu Studija B i pohvalili se koliko je velika čast sam Serbian Fashion Week da je tu i da je Srbija kao Srbija veliko. Ja sam sve mislila ogromno će mi biti zadovoljstvo Suzana Perić brand, pa ispod Srbija, pa Serbian Fashion Week. Uopšte nisam tu reč strast doživjela tek posle, kad je adrenalin se spustio, kad sam vidjela šta sam uradila. Ja onako 1,65 m, šta sam ja to sve uspela i kako sam ja to sve ukombinovala i svi moj tim držala do zadnjeg momenta. Tačno sam se ostala nekako
pošto smo mi prijateljci, kao ona skočica, loptica koja je to, pa kad je ono pala, je sad više ne odskače. Ogromna, velika satisfakcija da je to tako završeno. A moram da ti kažem, sviđa mi se što si danas ovde sa nama na najradosniji hrišćanski praznik Uskrsa, a tvojom kolekcijom dominiraju upravo te jarke boje, među njima najdominantnija crvena, crvenom se farbaju jaja, crvena simbolizuje upravo to, život i Isusovu krvi, strast i mi ovde zapravo pričamo negde i o lepoti, o životu, o uzdizanju, o strasti. Jesu li to najvažniji segmenti i najvažnije emocije i sastojci života za tebe? Pa jeste, esencija neka, jeste, cijelokupna za mene i uopšte mislim za ženu to jeste. Sad neko ima prioritete za manje ili više tih epiteta što si rekla, ali to su u stvari esencije cijelog mog pokretačkog senzibiliteta ka stvaranju i osjećaju ka ženama. Ja stvarno mislim kada sve to je u balansu, sve te celokupne stvari, pogotovo emocije koje je jako teško tokom jednog dana, kamoli celokupnog jednog perioda života žene, ili kad kažem, eto kad se ona formira u ženu, zadržati to je vrlo teško. Balansirati emocijama, jer emocije su i ta strast koja nas tokom celog dana i tokom celokupnog života, pa i stvaralačkog i normalnog i uobičnog života može da poremeti kako u tom fizičkom izgledu, jer to sve kroz nas odražava se kasnije na naš vizuelni identitet, tako i na unutrašnji. Ako izgubimo taj balans, nismo više ni lepe, ni smirene, a najgore nismo zadovoljne sobom i to emitujemo. Pa najbolja kozmetika, najlepša haljina, ova jakna koja šlja odlazi u suprotan pravac i pravi nas u stvari ružnom, lošom, nezadovoljnom, nesrećnom, što mi ne želimo biti. I prava si osoba da te pitam, upravo si negde mi dala šlagvort sada, kada govorimo o estetici. Estetika se zaista kroz godine menja. Menjaju se trendovi, menja se moda. Stil je nešto što bi trebalo svako da gradi i tu me zanima tvoje mišljenje, da li smatraš da svako može da izgradi stil i da nauči da ima stila, vidim već. Da, nije poenta, izvinite što te prekidam, nije poenta da ga nauči, može svako da ga nauči, nego ja poenta je u kojem dobi, u kojem razmjeru i koliko želimo da čujemo, da se saslušamo i da čujemo sebe i da osjetimo svoj stil. Ja stvarno mislim da me ne čuju ili da nemaš domet kao prijem, da svako može svako da nauči stil i da ga izgradi, ali ne može svako da pristane da uči one koji nije. I stil je uopšte nekako estetika ima da se formira i možeš da se definiše. Stil ne može. Bar, ali stil može da se prilagodi svakoj individui, ali postoje dres kodovi koji moraju da se nauči. To je koje pravilo u vašem poslu, tako je pravilo i u našem poslu. I ne može svaku vrstu stila sebi da dozvoli. Ja možda imam malo tu dozvolu opširnije, pa čak i da ga promašim, kaže se htjela je to tako, to tako treba. Da, to je onda kad kažemo kako to na njoj dobro izgleda, a na nekome ne. Ne, ali sa godinama, sa zrelošću, sa promjenom, neko promjeni život, imaju ovi psiholozi ili coachingi, sad će da nam objasni, promjeni život u sekundi, promjeni profesiju, on mijenja i svoj stil. A može mini suknja posle 50? Ma, ja sad kad bilo šta kažem, imam ja tu dozu da ne uvrijedim, puno znamo ljudi, pa sad ima mnogi koji, pa vjerovatno... Ako je žena zgodna, ako je... Može mini suknja, ali ne u istom smislu kao što će biti mini suknja tinejdžerska. Postoji mini suknja i mini suknja kroj. Ne može više, mada je najzgodnija, ona uska, ekstremna mini suknja, zato što jednostavno koliko god ga trenirao, ne možeš da ga istreniraš, da to izgleda kao što izgleda sa 20. Iako sada ti gostuješ nekoj emisiji, identičnu suknju koju je najistrenirana, evo Sheryl Stone da je obuče, koja je još uvijek zgodna, još uvijek mami, ja mislim više seksi bila nego neka tinejdžerka ili neka mlada devojka kada sedi tu sada neka mlada. I nešto jednostavno ne ide uz neke godine, jel? Ona će izgledati bolje. E sad, pitanje je samosvijesti. Sad, ako je tebi sve jedno da ti tu mini suknju, da tu malo nešto iskipi, da tu ili ako si Tina Turner pa si na sceni 60 godina. I apsolutno to dobro izgleda. Tako da može si mini suknja posle 60. i posle 50. ali ona može da ima preko toga belu košlju koja je malo veća, može da ima nonšalantnost ili može čak da iznese... Da je drugačije ponese, ili da? Ali da izaziva ono što izaziva mini suknja na devojci od 20 godina, ne može.
Pa i ne treba, zar ne? Ali zato ni devojka koja želi da odjednom izgleda one kao, e sad je ona završila fakultet, pa ona je poslovna žena. I one su smiješne, ajde da i njih iskritikujemo, jer i sad one porede se sa nekom ženom iz politike, nekom biznis ženom, nekom doktoricom, nekom koja se oblači tako. To ono ne čini odelo čovjeka. E to nije, e to se slaže. Ne može sad ona da dođe tu i sad kao završila je fakultet, sad se ona u najbolji bosovo, uzmimo boso, delo, obukla i sad ona deluje. Pa nije ona poslovna, zato što je obukla poslovno odelo. E sad, mislim da smo mi žene velike žrtve potrošačkog društva, ne znam da li ćeš se složiti sa mnom. Toliko nam se toga nudi, toliko je svega, gde god se okrenemo, svuda nam šalju reklame na ovaj ili onaj način. Društvene mreže su tu i čini mi se da smo onako u jednom priličnom haosu, pa sad svako nađe neki svoj put, kutak, ali da li se slažeš da jesmo žrtve potrošačkog društva, kako ti biraš iz svega toga što se nudi za sebe, ono što tebi pripada, kako se neguješ, koja je tvoja rutina i koliko vodiš računa o svom zdravlju, pa tek onda i o lepoti. Da. Pa jesmo, žrtva smo potrošačkog društva i vjerujem da mi žene na neki način kompenzujemo te neke možda nekad nedostatke, žurbu i sve u tome, čak i hobi nam je to postalo, koliko nas to smiruje ili ne ili koliko nam kasnije izaziva grižnju savjest, to je sad druga tema za to. Jesmo, ja vjerujem da smo sa zrelošću ili sa nekim zadovoljstvom, smanjujemo to i kompenzujemo kada se rodi dete, imaš manje, jednostavno se manje baviš sa tim Instagramom ili tim svim naletom reklama ili željom, ali sa, ili doziraš koji pravac ili si. Ja sada u zadnje vreme, sada da se ne hvalim, ali sam toliko nekako zaokupljena i zadovoljna cjelokupnim svojim životom i samim sobom da ni ne stignem nekad da potrošim ono što dobijem i to mi je prvi put se dešava, čisto zato što imam toliko druženje sa prijateljima, me ispunjava adekvatna moja njega, sport, čitanje i hiljadu nekih stvari, ali to se opet vuče i ka nekim godinama, rekli bi pa dobro, sad ideš u neke druge godine. A da li odmah potrčeš ako si videla da neka blogerka koja ima veliki broj pratilaca ili neka poznata ličnost koju ti veruješ i za koju smatraš da je negovana, kremu koju izreklamira, da li odmah potrčeš da je probaš? Pa ne više, ali jesam, radila sam, ne više i ne sad jedan duži period zato što sam svesna o stvari koje mi odgovaraju i svesna kako se negujem i kombinujem. Ja nisam neko ko će reći ja samo aromaterapiju, prirodnu kozmetiku, ali kombinujem i znam što moje koži odgovara. Probala sam i dala sam basnoslovne pare i za Chanel i Dior i još uvijek ću kada me privuče zato što to volim na neki način, ali ne smatram da mi je to donelo toliko benefita koliko da spoznam koliko moje koži treba i da mi nije samo ta vanjska njega, nego da moram, to je i financijski ogroman izdatak, ali pazim i šta jedem i na način na koji jedem i balansiram. I to onda postane navika. Dakle, vodiš računa o svom zdravlju? Jako, unutrašnjim, fizičkom, ako nedovoljno imam vremena za bavljanje sporta, onda ću, evo ko danas sa Zlatanom da ga spomenemo, prošetati, više pouzeti taksi, pa ću drugačije to da uradim, ali bi posavjetovala svakoj devojci da jako puno se bavi time, čita, jer ima alternativnih puteva puno. Evo, ja sam sada hiljadu nekih, bavim se nekom aromaterapijom, pokušavam i mislila sam moj poklon meni je posle Revije Pariza, želim da proizvedem taj svoj parfum kojem ja dugo radim i pišem o njemu i on mora da bude baš nešto što će da da krunu nečega i mora da ima esencije. E, da bi ja to dala, ja moram da sa Sašom terapeutom, aromaterapeutom sve to obučim, naučim da poznajem ruzmarin, da ne postoji u hiljadu varijanti i koji sandalovina i šta već, kako i dođem do toga da sam na nuli. Znači sledeći je parfum. Ali sam ja već se vratila u Rikvers, znači još nisam do toga, jer sve ovo, dok sam ja sad sve proučila, pošto sam štreberka, nisam ni do 10% onoga što treba da naučim. Tako da ima, put je dug, ne mogu ga tek tako proizvati, jer ne znam o čemu pričam. I tek sam vidjela, samo da se vratim na to, koliko sam potrošačkih parfema kupila, u stvari mi se nisu dopadali. Jer nisam znala šta tražim i šta oni trebaju da izazovu kod mene. To i kod kreme, to i kod haljine, kod svega. Koju vrstu sreće, zadovoljstva, pobede, zavodljivosti, koga trebam, koga ne trebam, koje negativne energije. E tako i to kod mladih devojaka. Ja sam silne minuse ušla zbog krema i njege.
Pa da, kao i svaka devojka negde, zato i jesmo, definitivno, su žene žrtve potrošačkog društva. Kad smo kod emocija, koje te emocije vezuju za Uskrs? Pa, vjerovatno kao i sve nas, ali ja sam imala, Bogu hvala i živi su mi jedno divno djetinstvo i divne roditelje, tako da meni to skroz porodični praznik, ali onaj praznik gdje je stvarno dozvoljeno, gdje ono ne sediš sad šta će reći baka i deka i sve, nego gdje smo nekako, gdje je radost, gdje je veselje, gdje ćemo posle izaći za boje, obožavam da bojim jaja i da farmam sa Tiffany, da to kao najkreativnija, najbolja. E da, verujem da kao moda dizajnerka ne bojiš samo u crveno, već to bude vjerovatno kreacija. Bojama i sa farbanjem, znači apsolutno što više, baš megalomanski bojim to sve i da se Uskrs, mama i tata su mi sada stigli i svi smo zajedno na okupu i pas i još sestra, baš se radujem i ono, meni je to totalno sreće, zadovoljstvo i nekako ne mogu da biram šta više volim, ali više volim Uskrsa od Božića na neki način. I čekaju te na Uskršnjem ručku, mnogo ti hvala što si ipak Uskrs podelila i sa nama i našim gledalcima. Ja ću sada da ti ponudim da izabereš jaje i da dođem kod tebe i pogađam koje ćeš da uzmeš s obzirom na to šta si obukla. Ili crveno ili ružičac. Ja sam mislila da ćeš ovo koje ti se slaže. Ali mi ovo kao na radost, ajde da ga... A mogu ja ipak ovo da mi ostane kao čuvarku? Može, naravno. Hoćeš, ajmo. Evo, ja ću ovo zeleno da uzmem. Hristos Vaskrse. Vaskrse. Izvini. Možemo ponovo? Možemo. Ajde, opet Hristos Vaskrse. Pobedila sam te skroz. I tebi, i vama, dragi naši, srećan Uskrs i prijatan ručak uskršnji. I negde pred kraj našeg druženja, naravno sa nama je naša draga Sandra Delić iz Udruženja Veliko srce iz Beograda. Mnogo ti hvala što si sa nama i na najradosniji hrišćanski praznik Uskrs. Hvala vama. E sad, imamo jednu dobru vest i jednu lošu vest. Ajde da krenemo prvo od one loše, a to je da ovde sa nama nije Kuca koja je trebalo da bude tu, ona se razbolela. Jeste, da, Kuca nije trenutno tu bolesna, ali sljedeći put ćemo imati, mislim, mjesto za nju u ovom studiju. Eto, da se oporavi, pa očekujemo da bude naš gost i da malo više pričamo o njoj. Ali ćemo Kucu da vidimo, možemo slobodno i sada da kažemo nešto o Kuci, pošto ćemo vidjeti njene fotografije. Da, važi, evo, pa da se pojavi jedna, ima više Kuca koje su za udomljenje, pa jedna od njih je Marica, to je petogodišnji pinč napušteni, kome tražimo dom, hitno je, mislim, smešta Kuca iz Niša i gosti su trebali da dođu ovde u Beograd, međutim, eto, to se dogodilo tako. I nekoliko malih štenaca koji su također jedno leglo napuštenih Kuca u Nišu u prihvatilištu i zamolili su nas ako možemo i njih da emitujemo u toku emisije. Eto, svi oni traže dom, hitno, naravno, eto, i bilo bi lepo da ih za ovaj Uskrs ljudi što više udome, eto, da im pomogu. Imamo i dve mace, ali prvo bih voljela, kada sam spomenula dobru vest, da kažemo koga smo mi sve, Sandra, udomili. Veliki broj maca smo udomili u ovom periodu, a trenutno najsrećniji smo zbog toga što smo udomili Švrću i udomili smo Rizi, to Rizo maca koja je... Bila prošla nedelja, da. Tako, u programu i udomljeni su i Švrće i Rizo, a mace koje traže dom su Sandy i Kiša i također hoću da kažem da su to mace 10 meseci starosti, da su sterilisane, vakcinisane i očišćene od parazita i tražimo isključivo odgovorne vlasnike uz potpisivanje ugovora o odgovornom vlasništvu. I javite se bez obzira što je i možda baš na Uskrs, Sandra, primaš pozive? Naravno, pa kako da ne, za Kuci mace sve. Sve trpim i sve u redu. I šta bi poželjela ovako sebi, Kucama, macama, ali i našim gledalcima za Uskrs? Pa, znate šta, iskreno poželjela bih da smo hrišćani ne samo za Božić i za Uskrs, nego svakog dana da imamo te dobre misli jedne prema drugima i prema bićima koje su slabije od nas. Imamo više razumevanja i tako više ljubavi jedne za druge. To bih poželjela. I to je sjajna poruka. Ovde negde i za kraj ja ću doći kod tebe da te ponudim da izabereš jedno jaje iz naše korpe. Odlično. Da se kucnemo. Hvala. Evo ja ću da uzem, ajde sada ću ovo plavo. Dobro. Hristos Vaskrse. Vaistinu Hristos Vaskrse.
i pobednik si ovaj. Dobro, da vidimo ovako, ajde još jedno. Skroz me. Razbila me skroz. Ovaj put sam te pobedila. Dobro, svima vama, dragi moji, želimo srećan Uskrs i da ga u miru i zdravlju i sreći provedete za tim nedeljnim ručkom, za uskršnjom trpezom, da kao što je rekla naša draga Sandra, budemo hrišćani i budemo dobri jedni prema drugima i da ima malo više empatije u društvu svakoga dana. Budite zdravi i živi i vidimo se mi naredne nedelje od 15 sati na Studiju B u našem i vašem nedeljnom popodnevu.